Veliko mi je zadovoljstvo što ću moći da vam predstavim mog narednog gosta. U pitanju je mlada osoba, momak od 22 godine koji je ostvario više nego što neko ostvari za čitav svoj život. Studira u Rusiji, bavi se sportom, teži tome da uđe u profesionalne vode što se boksa tiče. Poslušajte njegovu priču i nadam se da ćete uživati u ovom razgovoru koji sam vodio sa njim. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim Ognjena Vujičića. Uživaj! Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast. Ogi, dobrodošao. Bolje te našao. E, hvala ti što si izdvojio vreme, znam da si ovde u poseti na neki način došao u Srbiju, ali... kao što sam ti rekao, s obzirom da se znamo i sa treninga i da te znamo od 16. 17. godine, a evo sada već i si čovek koji završava fakultet, pa sam prosto hteo da iskoristim priliku da si u Srbiji i mnogo mi je drago što si odvojio vreme da popričamo o tom nekom tvom putu. E, hvala ti puno što si mi pozvao, baš se radujem i što ćemo se konačno ispričati, koliko se nismo videli, pa sigurno da. Godinu, dve, ako ne jače, dobro, da. Ne verujem da je jače dve, ali... Nije jače, da. Ali da, baš mi je drago što sam tu i na neki način jesu, dolazim tako na 20-ak dana u periodima od po pola godine i osjećam se kao gost sad u Beogradu. Ali čujem, mnogo se ljudi žali kao na Beograd, svima je naš malo preko glavi to, a ja ne mogu se zasiti i meni nedostaje, ali da. Da li je to sad što sam ja ovde kao gost ili kako šta? Pa dobro, to ti osjećaš, pretpostavljam. Sentimentalnost ogromno. Da. Da, ili što kaže, prosto te nostalgije udara tamo, ono, da. Te koliko god da se osjećaš negde dobro. Dobro, hajmo onda da krenemo od onoga što sam ti najavio. Šta je za Ognjena utopija? Da, utopija, to je za mene vrlo lako pitanje, iako dosta vezuju to za neki fiktivni svet, ja mislim da ogroman procenat ljudi, ogromna količina, baš velika većina ljudi živi utopiju svaki dan i ne kapira to. To su, mi smo već dostigli, po mojim nekim kriterijima, smo već dostigli nivo kvaliteta života i nivo civilizacije gde utopija može da se živi svaki dan. Dakle, neko može da ima sve moguće prehrambene proizvode, sve što mu treba da preživi, da, ne znam, se nahrani, napoji, da može da ima neku zanimaciju kod kuće bez da izlazi bilo gde i tako da može potpuno da isključi mozak i samo postoji kao neka jedinka u prostoru koja uopšte nema neki razum i svest, nego samo živi kako... Kao oni žbuno, kad ga vetar dune, kod te veći žbuni da. Samo kuda ga dune, tako da živi. Ja mislim da je to utopija i da to već velika većina ljudi živi. Sad, ti me najverovatnije razumeš zbog svih naših ovih treninga i svega što radimo, jer se razlikujemo se po načinu života dosta i generalno ljudi koji se uhvate za neki svoj cilj i idu do kraja da nešto ostvare u životu, u smislu projave neki svoj kvalitet i dovedu to do maksimuma i zvuku iz sebe, ja mislim da je to jedini put da se izbegne utopija u današnje vreme. Ranije nije to sve bilo tako lako, sad kao što mi, ne znam, smo gladni ili žedni ili hoćemo nešto da pojedemo, popijemo, odemo do prodavnice i samo dobar dan, dajte, molim vas, ranije su se ljudi ubijali za to ili su išli u lov sa velikom šansom da se ne vrate ili ne znam, ja mislim da sad mnogo stvari ljudi uzimaju za olako koje uopšte nisu tako neki svakodnevni luksuz bile. Kao što sam pomenuo malo pre, znači eto, sa 16 godina si ovde počeo da treniraš sa nama. To je taj Ćirin trening koji Marko vodi. Tvoj otac, je li tako, on je trenirao, mislim imao je neke treninge kod Ćire, ali tako, prošao je neki drill kod njega, jel kapiram da te je on malo uveo u taj svet, bar... Jeste, on je mene uvodio u taj svet,
mislim, cheerleading trening, to je definitivno najbolja stvar koja mi se desila u životu, ali definitivno, znači, to je sve počelo, to je počeo, ja bih rekao, čak i novi neki život, što se mene tiče, ali mene je otac pripremao za to psihički od kad ja znam za sebe, to su večeri kad on radi po 12 sati i dođe kući i sedne i razgovara sa mnom posle, mukotrpno rada 12 sati, sedne i razgovara sa mnom. Pa gde stigne, da li je to u sobi, da li je to u kuhinji, da li je to za krevetom, da li je na tepihu, pa mi pokazuje, ovako je bilo, sećam se nešto od sapuna, sa onim tačkicama kao što se drži sapun, aha, i bio je pored tepih. I on mi pokazuje, priča mi sad za bitku sa persijancima, spartanci, persijanci, i persijski ratovi, grčko-persijski ratovi, on meni priča, Spartanac je bilo ovoliko, pokazuje mi tačkice, da. Puno, kaže, Persijanac je bilo kodlačica na ovom tepihu, i onda me tad sam imao 5 godina, seća se, znači, od tad je on mene spremao za takve stvari, aha. On je imao dosta poznanika i drugara koji su isto prolazili, koji su aktivno trenirali kod Ćire, on generalno nije bio stalno u Srbiji, radio je preko dosta i to, i onda, ali je znao, i sad, kad se vratio malo za stalno, tad sam ja već imao 15-16 godina i trebala mi je muška ruka, tako da kažem, da me uzme i da kaže ajde idemo. I doveo me na trening, sad ja sam već bio pripremljen psihički s njegove strane da nema šansi sad da ću ja da ustanem na pola i da kažem ovo je preteško, ja nisam za ovo, to nisam mogao nikada prihvatiti. Sad ako vidim da drugi ljudi mogu i da oni to izdržavaju, to ne postoji opcija sad da ja tu ispadnem na pola ili pred kraj ili kako šta. Naprotiv, uvek mi je bilo usađeno to od njega viteško vaspitanje da se probijem. Ne veze to što mi je teško, da li je teško, lako, nije, to mi nije interesantno. Znači, da, ali imao si veru, znači prosto da možeš da prevaziđeš sebe. Da. I u stvari to si i uradio. Ali znaš šta je meni bilo uvijek zanimljivo? Kada se pojavi neko mlađi, upravo ta odlučnost, jer najčešće se dešava da odlučnost dolazi sa godinama, razumeš, jer odlučnost ima veze i sa iskustvom, i onda kad napraviš sebi neki cilj, onda nekako starije osobe to mogu da manevrišu sa time i da sebe usmeravaju ka tome. Ali ono što je bilo zanimljivo je da koliko sam ja tebe upoznao kroz zajedničke treninge i sve to, a to je da ti sa toliko godina, da kažem, si sebe usmeravao da ne odustaneš. A posebno sa tim, da kažeš, tinejdžerskim bolestima koje idu kao jurnjava, neko bi hteo da spava duže, razumeš? Neko ti izađeš pa opet dođeš na trening ujutru u 7:30, razumeš? I odradiš trening od 2 sata i iscrpljen i sve. A onda posle kad sam čuo da si se bavio i da si bio i spasilac, je li tako? To sam postao tek nakon što sam krenuo da treniram. Znam, u formu. Znam, ali upravo to i govorim. Znači, ti si zdravorazumski povezivao stvari koje su dolazile. Naravno, ja verujem da je tu bilo i beneficija u smislu mlad si na plažama. I da, svakako, svega, sve, ali hoću da kažem da je to retko, jer lako se odustane zarad sitnih uživanja, kao što je spavanje, kao što je klopa, kao što je žurka, kao što je ne znam šta. Pa to je ta borba koja je do kraja života u svakom prisutna, dok ne izdahne poslednji udar. Da. Svakoga ono čeka opet. Da. Svakoga čeka ta prva slaba karika koja će da ostane, ne znam, pola sata, sat, dva, tri, koja će da prestane, da propusti 3 treninga. To, znači, možemo do kraja života, niko nije po defaultu jako, ono, do kraja. To je nešto čemu se radi. Sad, ja nisam imao pojma o svemu ovome kad sam tek krenuo da treniram, ali sam imao usađeno da jednostavno, ako drugi ljudi mogu, još ja gledam kao, tražim sebi u svakoj teškoj situaciji, tražim pluseve umesto da tražim minuse. Aha. Ja gledam, na primer, u tebe koji si dosta stariji od mene, opet sve izdržavaš, opet kidaš, ostali ljudi koji imaju svoje povrede, koji su tu, to su sad trenizi koji čovek ne može da pojmi ako ih nije video, ako nije video, ne znam, moj otac koji je tu dolazio da trenira pored mene sa 120 kila, suvišnih, ne znam koliko, 40-ak sigurno, i
i sad radimo čučnjeve, on čučne, postane pa povrati. Da, da, a ja uopšte ne moram to povrati, mislim, zašto da, ne bi ostao ono do kraja. Da, da, jednostavno da, da, da. Tražio te pluseve, pa mi je bio glavni izgovor da nastavim u glavi. Znači, ja imam 16 godina, u odnosu na ostale ljude s treninga regenerišem se kao guštar od prilike i mogu da treniram koliko hoću i sigurno ću napredovati mnogo brže od njih, hajde to da iskoristim, da ono učerim što pre, da budem prvi na trčanju, da se... I to se video napredak, jer onda kad se setim kada smo imali ona trčanja dok si ti dolazio i znam uvek je Mare davao onih zadnjih kilometar, sećaš se ispod Brankovog mosta pa trčanje do Ćirinog terena. Ti i Stefan ste vukli, razumeš, uvek tada kreće sprint u stvari vama. Posle 14 km, vama tu kreće sprint, razumeš? Da, to ja jedva dočekam da on da zeleno svetlo tako i kao... ajmo da se pokažemo. Da, da. Da. Ali hoću da kažem, ipak mislim da je malo takvih ljudi iz razloga što je najlakše je sebe staviti da ti bude komforno, razumeš? Da. Znači, ono, ja gledam po sebi... Posebno kada ispadnem iz forme, uvek, eto, ja nisam po defaultu kao ti. Znači, ja se borim sa sobom, ali nekako mi se uvek nameću ti minusevi. Razumeš, ono, znaš, kao, ako se povredim, ako ovo, ako ono, može da mi utiče na posao, znaš, a u suštini da. Ne bi trebalo. Jer, na primer, dobra stvar je bila kada sam krenuo sa treninzima i sa trčanjem, imao sam užasne probleme s kolenima. Da sam ja tad slušao ženu, da sam slušao neke prijatelje koji su rekli, joj, kao koji si lud, kao kolena, to ne može da se leči, ako to zezneš, ode to do đavola, razumeš, ono? Da. A kad pita Mareta šta ćemo s kolenima, kaže, samo ti vežbaj, razumeš, sve će to biti u redu. Ja vežbao i nemam problema s kolenima, a da sam njih slušao, ja više ne bi trenirao. Da, oni kažu kao kolena, nemoj da trčiš, nemoj trčiš, ali objasnite vi to Nikoli koji svake nedelje 20 km. Reci mi, da li si osetio kod sebe kako si kroz trening rastao i završavao srednju školu, već si se razvijao kao ličnost, da li si osetio kod sebe tu vrstu benefita u odnosu sa drugim ljudima, prema profesorima, prema... Da, da, svakako, pazi, to je jako dugačka priča, u smislu, ja dok, ne znam, da kažem, kad sam naučio da čitam, sad to je ona priča koja ide od moje, ne znam, 5, 6, 7 godine, 7 godine kad sam naučio da čitam, od uvek sam bio taj lik koji će da se, uvek sam bio dobar sa sobom, znači nikad nisam imao problem da budem sam sa sobom, da se nalazim sam sa sobom i u to vreme sam uvek radio, da kažem, nešto novo sam učio, dosta sam radoznao rođenje, mnogo sam čitao, stvarno kao klinac sam dosta čitao, sad imao sam i mnogo slobodnog vremena i nisam imao komp kad sam bio klinac dosta dugo godina i razvio sam se, da kažeš, malo, da sam se ja razvio ili sam samo malo ranije ozbiljio u odnosu na vršnjake, ali sam ja već do 15. 16. godine prošao kroz dosta tih, da kažemo, vremenskih uživanja, kratkotrajnih uživanja, da mi je se to već smučilo i da sam ja se sam obratio ocu, rekao sam moram nešto da promenim sa svojim životom, neke stvari su krenule kako ne treba. Ja sam već u tom trenutku i pušio cigare i bio sam ono, dosta sam znao i ono što se tiče poruka, znao sam sve šta je, većinu stvari sam i probao i onda sam samo rešio da nešto mora drastično da se promeni. I imao sam neke situacije gde sam sebi zacrtao da nikad više neću dopustiti da budem fizički nedostojan da odreagujem i tako te neki događaji su se desili gde sam stvarno morao nešto drastično da promenim i onda je prva reakcija tatina bila odlično, ajmo sine kod Mareta da ti pokaže tata i tu smo krenuli da treniramo. Sad kako sam ja krenuo da treniram, meni se kvalitet života povećao za 200-300%, ako ne više, znači ono, kao neki grafik, ali koji samo ide ono u 45. Da, poletio. Da, da. Znači, ja kako sam krenuo treniram, a na stranu to što sam, bila mi dovoljna jedna Maretova rečenica da ja ostavim cigare. Znači, kaže, ajde, a talj je to i nešto se nasmiju i da. To je to. A ne znam da se sjećaš kad sam došao, koliko sam kašljao i sve, kad sam trčao, bilo je ono... Ne sjećam se, ja znam samo da si imao problem uvek sa ramenom koje ti ispadalo. Imao sam, da, i problem taj sa ramenom, to mi je bilo... fascinantno, gde tebi ispadne rame i čujem te kako ječiš i vrištiš od bola,
a nastavljaš trening. Da. Evo sad sam se naježio. Znači, ozbiljno. Znači, to je meni takvo poštovanje da, ali zato kažem, ti spadaš u te retke koji će sebe da pobede, razumeš? Nastavi, izvini. To rame je bilo do te mere rasklimano, znači ono kao da je pod kvačilom bilo sve vreme. Mm. Sećam se, taj neki period pre maratovih treninga, ja sam išao i stalno na neke fizioterapije, ništa nije pomagalo. Ja zatvaram vrata od kola i ono izleće, znači od pokreta ja sam zatvorio vrata i to video ćali, ne bi posmo krenuli, pa je na treningu prvi put ispalo i sad to rame kad ispadne, da bi ja objasnio, prilike ono završi ovde negde ovako, bude mi malte ne ispod uveta i to je ogroman bol, to je daleko najveći bol ono, koji sam osetio onako trenutno, da te preseči da ne možeš ništa da radiš. Sad sam ja to naučio da vraćam nekako. Da, i ispadalo mi je u toku mečeva bokserskih, da ono sudija i protivnik ne primete, ali obično kad u početku, još to dok nisam se upoznao skroz povredom, ono ispadne i ja sledećih 2-3 dana sam maltene nepokretan na tu stranu, gledam što manje pokreta, maltene samo prste da koristim. Da. Ali eto, to je isto još jedna stvar koju je, da kažem, Mare zalečio povredu i fizički, a i psihički, taj kao moment povrede. To je što si ti za kolena pomenuo i... Pobedio si. Ti si u stvari pobedio i naravno kroz vežbu ti si ojačao sve okolo što ti omogućava da lakše prevaziđeš tu povredu i da nisi imao operaciju na kraju. Nisam. Pa sad vidi, ja planiram da odradim tu operaciju, ali isključivo da bih podigao boks, da bih počeo da pucam na svetski nivo. U tom smislu. Zato što, okej, sve to možemo, mogu da boksujem i ovde, mogu boksujem i u Rusiji, mogu da jurim neki profi mečevi i ovo bare knuckle što sam radio i tako po neki meč da učerim, ali da bih stvarno ozbiljan projekat napravio, da bih krenuo na svetski nivo, to mora da se sanira, jer sad već oba ispadaju. Aha. I onda trpi mi boks, na primjer, ja sam kad sam počeo da boksujem, ja sam bio ono baš udarač, šibadžija do kraja, a sad poslednji mečevi su svi onako na neko izvlačenje, na poene, na finte, znači dobro, možda to ima neke svoje pluseve, gde sam dobro. Ja s druge strane upalio mozak i naučio tehniku i taktiku i sve živo, nije to više ono samo šibanje, sigurno je to plus. Ali mislim da sad kad zalečim ramena, da je ono nebo granica, bukvalno. Da. Što se toga tiče, da, definitivno. Dobro, ajde sad da onda da pređemo, znači, šta si završio, koju srednju? Treću, Beogradsku gimnaziju. Mm. Iz škole Vladislav Ribnikar sam krenuo u bilingvalni smer od 7. razreda, francuski, srpski, i generalno mi ambicija bila ceo život da studiram u Francuskoj. Aha. I odatle sam namjerno zbog toga otišao u treću, isto na bilingvalni smer, znači to je 6 predmeta od 12 ili koliko već, 5 od 10 predmeta je na francuskom jeziku, da 50-60%, znači imamo na primjer pola kontrolnog na francuskom, pola odgovaranja na francuskom. Da. Tako, tu sam podigao francuski možda na neki B2, na granici s C1, ali u srednje škole se to baš dosta zaboravilo, nisam imao praksu, da završio sam treću i... Baš kad je bio taj period kad se svi spremaju za prijemne ispite i to, ja sam spremao dokumente za Francusku i upoznao se kako to u stvari izgleda oko jurnjeva dokumenta, oko studiranja u Francuskoj. I tad me je najbolja drugarica od moje babe, to je jedna jako obrazovana, divna žena, ona je, zove se Vera Vitošević, Ona me je uputila da postoji ta stipendija od Ruskog doma, gde može da se ode u Rusiju na studiranje. Ja sam razmišljao, pa okej, ajde, što bi ja išao u Francusku kad ja imam jasan cilj, hoću da boksujem i hoću da studiram, i kad već studiram da upoznam neku drugu kulturu i to, jer nisam sasvim pronašao sebe u životu jednog, onako da kažem, običnog studenta. Da ja sam uvek nešto više od fakulteta da bar neke iskustva učerim, ako da nije ono samo da sedim, da bubam, da, i to. Tako da sam popričao s njom, otišao sam posle toga u Ruski dom, bila je prva ideja kao Moskva, Piter, i onda sam počeo da slušam utiske od ostalih studenta, neki su se vraćali, neki nisu, ovo ono, i kao mnogo im je veliki grad, nisu se snašli, i nije mi interesantno sad da idu sa jednog predavanja na drugo, idu tamo metrom, po sat vremena se vozi. Aha, i to. Odbojene su zgrade. Da, bile, da. I onda mi to nekako sve zvučava malo bezdušno, i igrom slučaja je tu bila jedna žena iz Krasnodara, to je grad gde sad živim i gde se nalazim na studijama. Ona mi je pokazala tu prezentaciju
o njihovom univerzitetu, to je Kubanski državni agrarni univerzitet, koji je onako veliki kampus, zeleno sve, lepota, priroda, Krasnodar je generalno ravan grad i otprilike malo podsjeća na Vojvodinu što se tiče toga, ogromna je ravnica, velika količina plodne zemlje. To je inače poljoprivredni, kažemo, centar Rusije, u smislu najviše se odatle hrane, što se tiče pšenice, kukuruza, pirinča, svega živa. I šta me kupilo kad sam vidio u tom kampusu boksačku salu, onako skroz sovjetska, onako ruska, i to je to. To je to, a? To mi glavno bilo, znači da imam sve tu na 2-3 minuta, 5 minuta, boksačka sala, faks, prodavnica. Idealno. Ma da, imali smo neku botaničku baštu, pa tamo izađem, trčim, a to je... Ne, dobro, to ćemo pričati sad kad si otišao tamo. Mm. Ali me interesuje, znači, pazi, ja uvek pokušavam u mislima da zamislim sebe u tim godinama gdje ti moraš da doneseš odluku. Gdje ti, kako god, prelaziš u novi život, prelaziš na novo govorno područje. Još sad si rekao upravo, ti si učio francuski i sebe si setovao na to da ćeš ići da. Na zapadnu Evropu, zapadna civilizacija, skroz drugi način razmišljanja. I onda odlaziš, koje godine, kad si ti, sećam se, to je bilo... 20, pa ono, kad je kretala je bila... da korona, mi smo tad se spremali za prijemni, baš se sećam. Tako to, je, znam da si na treninzima pričao da imaš online predavanja. Ono, jeste, imao sam cijelu tu prvu godinu s imao online predavanja. Kao učimo ruski jezik, to je kad god ideš u neku drugu zemlju, prvu godinu dana učiš jezik, u slučaju da ne znaš pre toga. Da. I onda... Ta online predavanja su bila nešto najjače, ja ne znam, verovatno bi dosta drugačije se sve odvilo da sam ja tamo bio fizički, jer bi mi se mnogo manje svidelo. Zato što sam ja bio u grupi za učenje ruskog jezika, ja sam bio jedini Srbin, to je jedini Sloven. Mm-hmm. I jedini sam ja znao Čirilicu, jedini sam ja znao padeže, tamo su bili drugi neki momci, ljudi iz Evrope, i bio jedan iz Čile, ja sećam se nekoliko Afrikanaca, Arapi... I sad ja tu jedini kao znam Ćirilicu, znam padeže, znam 80% reči su mi već poznate. Da. I sad oni kao prvi mjesec uče samo Ćirilicu, uče, pa drugi mjesec kao ono, 10 dana uče jedan padež i to. Da, da, neke da, konjugacije, promjene, mi, vi, ti. Ja sam sve to znao i sad meni je to blisko. Idealno odgovaralo, zato što ja ono ustanem ujutru na trening, pa ne znam, kasnim pola sata, ne radim nikakav domaći, slušam muziku na predavanju, bavim se svojim stvarima, odem ranije na drugi trening, pa odem na pripreme, sjeća se kako sam ja dao finalni ispit za to, je bio da ti pričaš 10 minuta sa profesorom, kao na ruskom, čisto na ruskom, on te pita, ono se predstaviš, neko časkanje, kao ti treba časkaš njim 5-10 minuta, a ja sam ceo taj period, ceo taj drugi semestar konstantno bio na pripremama, što sa zvezdom, što sa reprezentacijom. To su bili trenizi jako intenzivni, ne znam, skidanje kilaže, stalno je neko u sobi kad bi se ja uključio na predavanja po pola sata, čisto bio u toku šta se dešava. I finalni ispit je bio, sećam se, posle možda najbitnijeg meča, kad je krenula moja karijera onako da uzleće sa onim Hrvatom, ako se sećaš na Adi sa Filipom Poturovićem, kad je bilo za zvezdu. Znači ja sam tad skidao, to mi je najteže iskustvo verovatno u životu koje sam prošao, sam skidao 10-11 kila za 10 dana. Oh. Da, to je neki stadijum gde no, ne može niko da pojmi dok ne oseti, u smislu ti ne možeš da pričaš koliko si ti istrpljen. Da. Nemaš, na primjer, da ja sam sad u tome, ti ja ne bi mogli da razgovaramo, zato što ja imam druge probleme, skroz odnosu na tebe, razumiješ, ja bi ovako gledao ovu kafu koju ne smijem da popijem zbog ovih 50 ml koliko je ostalo, da. Ja bi u nju gledao, ja bi samo o tome mislio, razumiješ. Jasno, jasno, koliko to si je... željan svega, da. Bilo kakve tečnosti, bilo kakve hrane da. Ili izvora. To ono izgovori čovjek 10 reči dnevno i sad da. Ja odem i odboksujem taj meč, pobedim nokautom daleko iskusnijeg boksera, znači meni je tad bio 10-11 meč, on je imao oko 140-150, pričao sam s njim, 7 godina za redom, seniorski šampion Hrvatske, ja ono 10. meč, sve što sam boksao je bila Beogradska liga ovde po Pinkiju, po Voždovcu, gde sam stigao, šibao se tamo na Olimpu isto, i kao dođem i boksujem sa šampionom Hrvatske, a Hrvatska isto, ne može se reći da nije sila u borilačkim sportovima, stvarno, lepo boksuje dečko. Nego sam ja video taj jedan udarac na početku priprema, 10 dana, 15 pred meč, na početku skidanja kilaže, rekao treneru, ja ću da ga udarim s ovim, kaže, važi, ajde, verujem ja u tebe, sine, ali njemu je to smešno bilo, ali on verovao u mene, ja sam samo taj jedan udarac
ceo meč pokušavao i posljednju minutu uspeo u jetru da pogodim, pade. Ja se budim sutra ujutru, to jest bude me oni sa tim ispitom, me zovu na telefon, kao ajde, imaš ispit, čovjek, ja ostajem, umivam se, oblačim košulju, jedino što sam sačuvao za taj ispit, i kao ajde, pričam, i jedini dobijem desetku od, u posljednjih, ne znam, 3-4 godine, jedina desetka tamo iz ruskog jezika, jer oni uvek daju devetku, mislim. Dakle, ne, savršen, ne možeš, da. Ali to je sve zato što su nam jako bliski jezici, mislim, ako pogledamo 200-300 godina unazad, malte ne jedan isti jezik. Da. E, ali ovo je opet je lepo kao uvod, ti si u stvari, da li si počeo da sparinguješ ovde, pa si počeo da treniraš boks, ili si počeo pre ovoga? Ili paralelno, kako se desilo da te boks... Paralelno je sve to bilo, u smislu ja sam dolazio ovde, dobijao sam i ne samo sportsko vaspitanje, nego i onako životno vaspitanje, što od Mareta, što od svih vas sa treninga, što od oca, što od njegovog najboljeg prijatelja, pokojnog Saše Zvijera. On mi je isto jedna od velikih figura u životu koja imala veliki utjecaj na moje vaspitanje i to što sam danas, tako da sam to slušao, bilo je kao da li boks, džudo, rvanje, pošto meni cela porodica bila u džudu, i deda i otac i dedin brat, i stric čak, znači i brat mlađi je išao na džudo, i to je bilo da li džudo, rvanje, boks, ovo ono, i onda smo skapirali da će meni rame mnogo da izleće na rvanju i na džudu, a opet boks mi uvek više privlačio. Sad ja sam krenuo, bio, moj otac je, ba ja mislim da su oni svi dan danas, mislim, ne, protiv toga u smislu, ne može član porodice voleti što sin ide da ga udare u glavu. Da. Svi bokseri će to razumeti koji su trenirali i to, koji su to ono utisci od roditelja kad dođeš kući, ne znam, da li s masnicom, da li od onog, prvo je bilo od majke, kao ja te rodila, ja te hranila, ti ideš da te lome. Da. I onda on je na sve moguće načine stvarno pokušavao da me spreči da ne krenem ozbiljno u boks, kao da se takmičim. On je uvek bio za to da ja znam da se zaštitim, da zaštitim svoje bližnje i to, ali je bio ajde kao da kreneš na rusku sistemu kao samo odbrambeni sport ili na bilo koji, ne znam, jiu-jitsu, rvanje, judo, ono, ja sam samo teo da se šibam. Čak i kad sam krenuo, čak i bio kao aj bar kickboks, tu ima i po nogama, kao manje u glavu, ali ne, kad sam stavio ono rukavice, sećam se, i ja sam sparingovao par puta pre nego što sam krenuo treniram boks, sparingovao sam ovde, ali ja mislim da je moj prvi sparing, koliko se sećam, bio u tom jednom klubu kod Vuka od Ćaleta, od mog drugara, koji se zove Ars. To je bila ruska sistema. I sad tu je držao te časove, trening je Čika Vesa. On je majstor Aikida, ali je onako dosta borilački obrazovan čovek, za razliku od većine nekih aikidoka koji su malo plitki, jer tamo stvarno nema sparinga. I aikido, ja mislim da je neka potpuno druga vrsta umetnosti. I ne bih ja sad omalovažavao aikido, ni u kom slučaju, ja ga jako poštujem kao vid nekog, neki temelj borilačkog vaspitanja, borilački sport, i on je meni isto. Oni dosta znaju i za Ćiru, znao ga i lično, on je iz te garde otprilike tog godišta, i onda se sećam kad sam stavio rukavice, pošibao se u slačionicu i ako ih skidam i kao Čikavesu, pa ja ne znam da boksujem. I kao, pa dobro, sine, naučit ćeš, a ne razumete, ja ne znam da boksujem, to je strašno. To je strašno. I tad se sećam, sam ostio taj moment da mi je tu srce i da neću da idem dalje nigde, ni u koji drugi sport, nikad više, znači boks, i to je to što se moj sportskog života tiče, znači sad znači, to jurim. Tako je počelo. Da. E pa dobro, to sam hteo kao uvod, jer znam da onda kako su ovde treninzi se odvijali i to sve, onda sam polako počeo da dobijam informacije da si počeo da treniraš, to jest da ideš ka profi ovome. Da, vrlo brzo mi je i trener naš Mare i Zvjerka pokojni, i Stefan je tad već s našeg treninga isto trenirao. Isto, imao je par mečeva. Da, imao je par mečeva, gledao sam njega, dolazio sam na mečeve, to mi je bilo ono, to je Stefija kako boksuje, i divim se, kao ajde krenem, ja već jednom. Samo sam čekao od Mareta zeleno svetlo, mi kaže ono, može. I kad je se završila treća godina srednje, je to treća ili druga, ja mislim da je čak, da, to je treća godina srednje se završila, i Mare kaže ajde, može. I onda sam krenuo sa Stefijem u Zvezdu i tu je sve počelo. Znači ja sam došao
negde krajem jula i vrlo brzo, znači došao sam i stanio sam nedelju dana, otišao na more, to jest dva puta sam bio čak u avgustu na moru, prvo Crne Gore, posle Grčke. Ja sam imao možda mesec i po dana treninga, 28. septembar mi je bio prvi meč, sa mesec, u najboljem slučaju mesec i po dana treninga bokserskog kao prvi meč, odmah prvi meč, prvi nokaut, pobjeda, vrlo brzo odmah, posle nedelju ili dve sledeći meč, i tako sve krenulo, bez ikakvih pauza, sad nisam, drago mi je baš što nisam imao te pauze kao psihičke, u smislu da ja ne treniram zbog nekih svojih bubica. Nikad se nisam u tom smislu zaustavljao, imao sam pauze kad se razbolim, ono, da, objektivno što je, tako je. Da, i to je to, znači, samo uzvodno putanje od tada. E, a sad, isto sad šta je, kako ti dolaziš u situaciju da u Zvezdi već počinješ da igraš, to jest da boksuješ za prvi tim, tako reći, ajde prvi tim, ne znam kako sad, da li se dobro izrazio, odnosno... Da, znači je li, što je bila ta srpska liga i bili smo mi koji smo još učili, da. Tako, i u trenutku sećam se kada ide varijanta da treba da se preseliš i da počneš da studiraš, a ovde kreću da ti se otvaraju vrata. Jest, i ti jest. Sad dolaziš u disbalans između toga što si planirao, eto i taj ruski sistem, znaš, koji te tamo vuče i sve što si skapirao, a ovde počinje sad da se kao, pa mali je potencijal ima, znaš, da li će dobijati više prostora, eto i pobeda se desila ta bitna za tebe. Da, tad su svi postali zainteresovani za mene, posle tog leta 21. godine, kad sam prvi put odboksovao u regionalnoj ligi sa Filipom Poturovićem, pazi, do tad smo mi već uveliko boksovali i srpsku i regionalnu ligu, regionalna je bivša SFRJ zemlje, a srpska liga je srpska liga sa najboljih 8 klubova, mislim neki koji su kao tu institucije, koji su se održali za svo to vreme. Srpska liga je bila neka konstanta u Srbiji, ono, 5-6 godina stalno se provodila i momci su dobijali priliku da budu plaćeni za mečeve u amaterskom boksu, što je stvarno jako divno i što malo gde postoji. Nije važno sad kao srpski nivo boksa ovo, ali to je stvarno lepo da može neko boksuje olimpijski boks i da bude plaćen za to u svojoj zemlji, za svoj klub, to je jedna jako lepa kultura koja je bila u SSSR-u i kod nas i još jako malo zemalja. Ali eto, krenula je Zvezda da boksuje, ja sam iz cele te ekipe jedini bokser koji je od početka iz Zvezde, koji učio da boksuje u Zvezdi. Zvezdino su sve dovedeni momci, da, iz drugih gradova, koji pa čak iz drugih zemalja. Pa ima i to, realni, da. Bio, ima Rusa, onih, jel tako? Ima, i, da. Da. I oni su svi tako boksovali, a ja sam gledao samo, to je sve zahvaljujući našem treneru, što je gledao mene još par momaka da povuče, bar na pripremi. Da mi bar s tim ljudima treniramo, da sparingujemo, da se upoznamo, da vidimo šta je bokser, šta je sportista. To je bilo dosta iskusnih momaka i tu su uvek bila ta pitanja kao, možda bolje, kao možda sam ja bolje od ovog, možda bi ja trebao da boksujem s ovim, i to nisu me do tad gurali, jer kako ide pravilo, ne menjaš tim koji pobeđuje. Naravno. I onda sam ja počeo čak i ono da se ljutim i toko što mene ne gure, što mene ne gure, dok nije došao taj dan, baš smo došli na pripreme, ja još jedan drugar iz isto, kažemo, drugog tima, koji smo zajedno smo krenuli boksujemo i sad mi smo tu došli u smislu kao na uživanje, jer je nama uživanje da budemo s trenerom, da treniramo jako 2-3 puta dnevno i da klopamo na Zlatiboru, znači ono, ne može lepše, kao da si u Shaolin hramu nekom, znači da, treniraš i jedeš i tu si sa senseijem svojim, da. Znači to je ono uživanje. I mi smo došli s tom namerom i sad prvo jutro, kako smo došli uveče, ujutro ja izlazim iz hotela na kafu pred oručak i sede treneri, uprava i zove me trener moj Boske Radić, dođe kao na sekund, popričamo, skloni sve ostale boksere. U stvari ne, izvini, znači to je bilo drugo jutro, a prvo jutro se sećam za doručkom, pošto je glavni trener prvog tima bio Miodrag Milić, Šipi. I on sad ovako sedi i kaže, nama je bokser otkazao, ovo što je trebao da izađe za nas u 64, otkazao meč protiv Poturovića, nešto se povredio. I ovako kaže, ne znam ja niko može iz Srbije bre da boksuje s njim, sve bi on pokido. Kao, neću nikog ni da stavljam, daj bre, predamo to. Kao, i onako ćemo ih dobiti, ne znam šta je sad to bilo. Sutra ujutru mene zove trener isto za taj sto kao sa upravom, kaže, sine, hoćeš da izađeš u 64, kaže, ja verujem u tebe, ali pazi,
ti ćeš pitati sebe zašto si počeo da treniraš kad budeš skidao ovu kilažu, kad budeš trebao skineš 10 kila, ti ćeš pitati sebe šta će bre meni u životu, što sam ja počeo da treniram, što sam ja ovde došao, bre, ajde odo ja kući, bre, šta me ovi smara i ovo ono, ali kaže, ja verujem u tebe, jedino od svih momaka znam da će ovo biti dobro isključivo za tebe, da ti to možeš da izneseš, sve on bio pravo. Tako da tad je krenula ta karijera u uzlaznom putanjem, tad su mi primili posle tog meča prvi tim, pa onda državno prvenstvo, drugo mesto, srebrna medalja sa seniorskog državnog prvenstva, 2-3 meseca posle toga, znači to mi je bio 14. 15. meč u životu kad sam uzelo drugo mesto na državnom, protiv Vahida Basova koji je ono, baš svetski nivo, legenda, bokser, sad nisam ja tu izgubio nešto da je me on ponizio, da se imao neki knockdown, da me nokautirao, jednostavno me dobio dečko na poene i to iskustvo, je u principu to, da, čak mi je posle meča rekao da sam ga ono pogodio, bio jetro, da mu neki momentima nije bilo sve jedno i to. Tako da meni je ono, zahvalan sam i za to iskustvo što sam odboksovao s njim i bio je taj trenutak lomljevine. Sad ja sam ušao u reprezentaciju, počeo sam da idem s reprezentacijom i na pripreme i na neke turnire po Balkanu i ja sad kao palim za Rusiju, a tek kreće sve. Ali sam skapirao da ću se ja mnogo više razviti bokserski, ako ništa, u Rusiji, jer je to ipak za olimpijski boks sigurno prva zemlja. Da. Sigurno prva zemlja za olimpijski boks, a i profi ono njima isključio fali taj kao marketing, da kažemo na svetskom nivou koji imaju Ameri, od početka je profi boks u Americi, ali da. Rusija je isto vele sila, prva ako ne druga za boks u svetu. Da. I znači, to su sad ti periodi u životu koji su se lomili. I da. Doneo si tu odluku, ok, idem. I sada, znači, prelaziš na drugo govorno područje, Krasnodar, je li tako? I kako je to izgledalo? Mislim, je li ti to bilo postepeno? Ili je posle korone, odnosno ono posle te prve godine što si rekao, da. Bilo je, ok, u oktobru krećemo, kako to ide, ili si otišao na leto i kao... Vidi, naučio sam ono da od malih nogu se menja okruženje, stalno neke selitbe, stalno neka nova okruženja, znači... Hoćeš ti dospem, izvini. E, pa može, da. Može. Nastavi ti priču. Što da ne. Samo ti priču. To su bile, znači, selitbe, ne znam, 4, 5, 6 puta sam se selio kao klinac i išao stalno i na selo i kao novo okruženje, pa boksarska sala je isto novo okruženje za sebe i ovaj naš trening je novo okruženje za sebe. Nikad nisam imao taj problem kao da presečem i da odem tamo gde je potrebno u trenutku. I onda sad obično ljudima bilo uvek bi utisak kao, pa gde ćeš tamo nikog ne znaš, imaš neke rođake, neke drugare, nešto, ma nemam nikog, ne treba mi nikoga. Da. Uđem u boksarsku salu i posle treninga imam 5 ono dobrih poznanika drugara, da kažeš, s kojim mogu popričam, prošetam, da od ono. Mislim, pravi ljudi uvek prepoznaju prave, mislim, to tako funkcioniše. I onda, to je bilo prilično naglo, ali sa strane moje obuke ruskog jezika je išlo jako postepeno, jer sam ja prvo krenuo da učim ruski na tim online predavanjima, pa sam se izdigao iz tog nivoa i krenuo da idem na pripreme gde je bilo mnogo ruskih boksera, tamo Rusi mnogo, mnogo dostaju sa znanjem engleskog jezika, odnosno na nas, znači niko njih ne zna engleski, naši ne znaju ruski, ja sam i tamo praktično ono pomagao svima da se sporazumeju i to mi je bila velika, velika praksa što sam pričao s ruskim bokserima i trenerima na pripremama konstantno i tek posle toga došao u Rusiju. Sjajno. Da, tako da što se ruskog jezika tiče, došao sam ono, mogao sam da se sporazumem i da povedem neki kraći razgovor. I u roku, ne znam, da kažemo, pola godine, godinu sam potpuno savladao jezik, do nivoa da mogu i da razmišljam i da ne razmišljam kad hoću nešto kažem, ono samo već... Da, ide, prosto, kao materijal. Tečne, da. Da, tečne. Da. Kada si otišao, kažeš, sala, bokserska, okruženje, mislim, pokušavam sad da napravimo paralelu. To je neverovatno, to se neverovatno razlikuje od ovog našeg. U kojem smislu? U smislu da ja se sa svojim trenerom iz Srbije, sa Bosketom, sam ja onako i na ti, mislim i sa Maretom, i svi na ti s našim trenerima, koji opet imamo veliko poštovanje za njih, ali da. Svakako mi imamo tu neku drugarsku liniju razgovora na ti, neke šale, može čak i da se opsuje pred trenerom ponekad i to, Rusi su potpuno drugačiji po tom planu. Ja sam sa svojim trenerima u Rusiji na vi.
i ne, znači, ne bože sad ti da ono opsuješ nešto pred njim ili da ga ti, ne, da ti sad njemu nešto pričaš da to nije pre toga pitao i to, znaš, mnogo je veća disciplina što se toga tiče, što se ono generalno vaspitanja tiče u Rusiji, ono je tako, kao, ne znam, recimo, to je neka moja predstava, kao kod nas pred 30 godina, na primjer. Da, onaj sistem, da, ne pitaj dok te ne, dok nisi, ne pričaj ništa dok te ne pitam. Oni su dosta škrti na rečima svojim mentalitetom. Generalno Rusi. Oni su stoici, mnogo manje pokazuju svoje emocije i mnogo sa, sa manje reči, mnogo više kažu. Za razliku od nas, da mi kažemo 50 reči, a smisao je 5. Da, ono, ništa nismo rekli, a toliko smo se raspričali. Da. A oni, znači, ono, dve, to su razgovori od po 2-3 reči. To su razgovori bez nekih fizičkih interakcija, u smislu tamo se ljudi razvode se mirnim tonom nego što ti ja sad pričamo, u smislu iz brakova i to, ne znam. Oni, znaš kako oni kad treba da, kad imaju neki nesporazum, pa kao će da se pobiju, ne znam, na ulici, u klubu, ovo, ono, oni pričaju još mirnije opet nego sad na dvojicu, kao, ajde, da pokaže ničem. Izađemo popričamo ti ja sad. Da. Ajde, sad ćemo izađemo popričamo i oni izlaze i ono, zvekite, kreće ono da. do krvi. Ali opet, iz te strane su dosta uigrani već u smislu tih fair tuča, zato što u Rusiji ima baš mnogo različitih naroda i nikome ne treba narodni konflikt u gradu, jer svi narodi se tamo drže zajedno, džungla je za sebe. I onda sad, na primjer, ne znam, svako, sad ja sam tu, na primjer, 2-3 drugara, ovaj neki što se posvađa s njim je tu sa 10 drugara i sad mi izlazimo da pričamo, ali tih 10 neće prebiti nas trojicu zato što ćemo sutra mi doći sa više ljudi, tako mislim. Da. Ja nisam konfliktan čovjek, meni je to samo interesantno, od kad sam krenuo trenirati boks nisam se pobio ni jednom na ulici. To je, pobio sam se ono jednom i tad sam video šta je to i da to mora mnogo drugačije da se rešava. I... Ne, znaš šta sam ja naučio? Od, mislim, dobro, ja sam kasno počeo da ozbiljno treniram, jer ovaj trening s Markom ja smatram za ozbiljno treniranje. To je na profesionalnom nivou. Da, i iako sam bio mator krenuo, kao mator krenuo, ali nikad matori, ali nikad bolji kondiciji, da kažem. Ali hoću da kažem da ono što sam posle prepoznao, a to je da osobe koje se bave sobom kroz treniranje zrače, kapiraš? Ti zračiš sigurnošću i prosto onda se ne lepi na tebe. Ja stvarno nisam došao u situaciju da se pobijem s nekim, kao, pa, zato što, već koliko dugo vremena. Pa zato što, okej, okay, što sigurno ni ne želiš. Ne želim, uopšte ne želim. To je jedno, a drugo, upravo to, ono što ja, na primjer, ćerku pokušavam da naučim, iako je žensko i sve, a to je da ti moraš da imaš u sebi tu liniju da se ne bojiš, ili ako se bojiš da ne pokazuješ, ili ne znam šta, ali ako imaš stav, onda zračiš i onda će da te obilazi bilo kakav konflikt. Mislim, uvek ima budala, ali ti govorimo generalno. Razumeš, jer uvek onaj ko se krije, na njega se lepi, razumeš? Znači, ti si taj o koga će da se neko saplete ili će da ti pravi problem. I onda je to. Kapiram da iz toga ide da nema potrebe da se šivaš. Ma znaš kako, čak i ono u saobraćaju i to. Imao sam, evo, sećam se jednom situaciju, nešto u saobraćaju, bio sam sa jednom devojkom, i kao dolazi i kreće da mi lupa na prozor i to sa strane devojke. I ja otvaram onu, ja ga vidim i sad otvaram onu kasetu i znam da bi, pazi, ne stavljam u pitanje... Ovde ili u ruci? Ovde. Aha. Ne stavljam u pitanje da bi ja njega pojao sad, da ja i ustanem i da krenem sa njim da se rokam. Nije mi čak ni ono pitanje, vidim kako izgleda čovjek, sve mi jasno. Ali ja ipak ono, otvaram kasetu i ovako stavljam ruku i gledam ga... I ono odlazi, jer sam izblefirao da imam nešto tamo, znaš, a daleko od toga da sam imao. Jasno. I ono kao, pa čekaj, on je meni kucao, kao što ga nisi prebira, kao šta će ti bre to u životu, mislim, sad ja kao izađem se rokam s njim, da idemo da se objašnjavamo posle, ne znam, ta energija kao krvave ruke, mislim, pogotovo za džabe što niko ne plaća kao u ringu, znači uopšte nije ista stvar. Kako su izgledali prvi dani kada si počeo da treniraš i tvoj odnos, pomenuo si to prema treneru? Da. Ali si sad ti Novajlija iz druge zemlje koji dolazi, ipak znaš ko si i počinješ da radiš sa ruskim momcima ili iz drugih zemalja, nije bitno. Kako je to izgledalo, taj miks različitih iskustava i to svega je bilo i dokazivanja? Jako interesantno, pogotovo sa strane dokazivanja, zato što dokazivanje je u Rusiji opet
Mislim, svuda je to isto sad, kad god, mogu ljudi da pričaju što hoće, ali kad god dođe novi čovjek u salu, svi hoće da ga prebiju na sparingu, to je stvarno tako. Da. I on isto sam hoće sebe i da pokaže i pred trenerom i sve, mislim, to je neka muška energija, to je sasvim prirodna stvar, to je lepa stvar čak, to je deo života i... Ja sam sam u tom sportu i ne mogu da kažem da ne volim to, mislim, to je neko viteštvo koje je od uvek bilo prisutno. Ja sam tu došao u salu, oni svi nisu znali da ja znam da boksujem, to je više onako studentski neki boks, da imamo maka koji su boksovali ranije, pa su sad ono održavaju formu i to, malo ima takmičara tu, ja sam od prvog treninga, da kažeš, ono, najbolje bio u toj sali, jer to nije taj profesionalni skroz nivo. Da. Mene je posle trener odatle poslao u profesionalni tim, koji nije u sklopu fakulteta, gde sam ja sad kod svog trenera ruskog, mislim, on je Jermen Hačaturov Vladimirović Hačaturjan, koji je stvarno svetski nivo trenera, i momci koji tamo treniraju su isto sa celog globusa, Lenar Perez sa Kube i tako još neki momci ruski, i koji nisu ruske nacionalnosti, imamo Saida, on je isto jako dobar bokser, on je, kao, ako se sećam lepo, Afganistanac, da, on je Afganistanac, tako, imamo neke Ruse, imamo Olega Žarkova, koji je čovek dvostruki prvak Evrope bio, mislim, stvarno ozbiljni momci. I mene je trener odatle, opet, on je prešao preko neke svoje sujete i ega, da, i rekao mi lepo ono ko čoveku, vidi, da bi ti napredovao, idi u ovaj tim, ja ću te poslati kod mojeg drugara, idi treniraj tamo. I za to ću mu ja biti, ono, za ovog zahvalan. Ali prvi ti momenti kad sam došao u salu na faksu, kad smo se ono, da kažeš, dokazivali, pazi, postoje narodi, mislim, u Rusiji postoji dosta naroda i na Kavkazu generalno postoji jako puno naroda za koje ja nisam i dalje ni čuo, i tamo ima, ne znam, preko nekoliko desetina naroda nekih. I sad ovaj konkretno jedan dečko je bio iz Kabardino-Balkarije, to je jedan deo Kavkaza, kao federalna republika za sebe u Ruskoj federaciji. Krenuo je nešto da boksujemo, ja krenuo ga dobijam, mislim, dečko nije takmičar sad, ja krenuo ga dobijam, ali oni svi tamo od škole, on od malih nogu ide na rvanje, ja krenuo ga dobijam i on meni uleti single leg, baca me. Pa mi nešto ustajemo, i sad to je bilo kao hi hi ha kaj, i mi opet ustajemo, okrenem još jače ga dobijam, on opet u single leg, vidim sad je nervozni, ustajemo, krećemo opet da se rokamo, ja ga opet izdobijam, on me bacao single leg i kreće da vesla onako od ozgo, znaš, opet sve na pola, ta neka tanka granica da se pobijemo, ono stvarno, da se porokamo. I onda sam ja tek posle skapirao da oni to sve, pogotovo momci sa Kavkaza, mnogo ličnije primaju. Da opet, ponosni su previše. Ne umeju da gube neki ljudi. Da. Znaš, ali to je sve bilo jako interesantno, ali u principu apsolutno nikakav problem ja nisam imao. Ja sam s tim dečkom i dalje sad i ono dosta i dobar i sve, kad se vidimo. To, pa sam onda prešao u kuzinju, gde sam ono sa bokserske strane progledao, stvarno, stvarno svetski nivo treninga, meni je tamo lepše nego bilo gde da treniram. Kod tog trenera, znači to je stvarno svetski nivo, prezadovoljno sam, dosta sam napredovao, pa smo onda s njim eksperimentisali, nešto sam otišao i probao taj bernakao. Šta je to? Bernakao, boks bez rukavice. A, gledao sam, ima ga na sportu, imaju neki mečevi, ali uglavnom su to neki ljudi, ili sad oni to prikazuju, te teškaše, razumeš, ono, bez rukavica. Da, postoje sve kategorije, opet ima to, i nedavno je došlo i u Srbiju, video sam, sad ima i po celom svetu, generalno i u Rusiji dosta popularno, i u Americi, po Evropi, Bernacle Fighting Championship. A čekaj, znači, je li imaš gumu? Da, imaš gumu, imaš bandažere, ali ti je otvoreno ovako, pesnaja, da kažeš, mislim, ruka. Otvorena je, da. Aha. Mislim, ja sam imao taj kao prvi meč u MMA rukavicama, po pravilama bernakla. U MMA rukavicama 4 unce, onako male rukavice za MMA, što isto mi dosta išlo na ruku. Pazi, ja sam samo hteo da boksujem, jer mi je ono samo cilj da se s nekim ono, pošedom da odradim meč, nisam dugo imao tad mečeva, trebali su i mečevi, i opet dobio sam odmah priliku, jer je njima to malo egzotično kao stranac, strani makar dokumenti, Srbin, da. Sve, i onda su mi odmah dali main event, dali su mi dobar honorar, koji mi je značio dosta u tom trenutku, i rekao, ajde, i onako već pričam, 2 godine ću da probam, da mi je cool, da ovo, onaj kao bar da eksperimentišem, da probam. I dobijem za protivnika tog jednog lika, gde su oni
praktično mene izveli kao mesor. Čovek ima preko 50 mečeva u Bernaklu i pola života. A čekaj, kilaža? Isto kategorije postoje? Da, neće da. Neće ti dati ono? A neće, neće. Mislim, to je ta kilaža bilo 70 kila, 71, tako nešto, malo sam nešto skinuo i to je to. U principu, taj dečko je pola života proveo po zatvorima, znači on je ta kao Baraba, Bernakl, da. Naš, ide i samo izlazi, šiba se Bernakl, dosta iskusan, mnogo dobrih ljudi je, dobrih sportista je ono kautirao Bernakl i to, i sad mi izlazimo, mi smo s trenerom radili samo isto taj jedan udarac u jetru, pola godine, sigurno smo mi samo taj jedan udarac radili na fokuserima u kombinaciju, i u roku od minut sam ga ono, baci. Treći put je ono minut i 4 sekunde, on je treći put pao, više nije ustao, razumeš? Da. To je jako interesantan neki sport, uopšte ne veze s boksom, ali sad mi je ono cilj isključivo boks, ne želim sad ništa da menjam. Ušao si u svet boksa tamo i otvorila su ti se tu vrata, a kako je paralelno teklo vezano za školu? Jer opet imaš sad ovde intelektualne, mada boks vuče isto puno intelektualnog zauzimanja što se tiče angažovanja mozga, jeli, mislim, kroz pa, fizički... Iskreno, što se borilačkog, kad spomenuo sam već par puta kao borilačko vaspitanje, ja mislim da to povlači mnogo više nego samo rokanje jednom dnevno, trčanje ujutru i rokanje uveče, ja mislim da boks zahteva mnogo više da bi bio čovjek na svetskom nivou. Znači, bokser, da bi imao svoj stil, mora da ima svoju ličnost i mora da ima jako razvijenu ličnost da bi imao jako razvijen stil. Čitao sam, na primjer, Miyamoto Musashija, samuraj koji je pobedio preko 60 duela, to jest ne poražen, najbolji samuraj, to jest najbolji mačevalac Japana, nikad nije došao do ranga nekog vojvode ili nešto, on je bio duelista. I on je ostavio za sobom veliko nasleđe, to jest knjigu Pet prstanova, i postoji roman od Eiji Yoshikawa, japanskog pisca, koji je malo zakasnio da bude njegov savremenik, ali su opet sve to sveže informacije. I onda sam ja to pročitao ono jedno 4-5 puta sigurno, to je tom jedan od 1000 stranica, ja sam to pročitao nekoliko puta i čitao sam kad sam kretao da treniram i u različitim fazama svoje karijere sam ono po jednom pročitao i svaki put doživiš drugačije knjige. Da. I onda sam ja od njega shvatio, pošto je on bio i umetnik i on slikar i dosta je pročitao svih kineskih japanskih klasika, znao je dosta simbola, znaš i sam da oni za života ne nauči celo pismo, da. I dosta je ulagao u svoje obrazovanje i u razvijanje svog duha, u svoju veru, u svoj odnos sa Bogom. Mislim, on je bio zen budista, ja sam pravoslavni hrišćanin, ali u svakom slučaju prepoznaješ duševna strana, da, ne sme da se izostavi u putu jednog borca i generalno, mislim, čoveka, to je, bar ja tako smatram. I što se te intelektualne strane tiče, znači, od kad sam ja krenuo treniram boks, to se samo, kao i sve ostalo, unapredilo. To je kad sam kod Mareta krenuo treniram, dolazim kao klinac iz treće gimnazije, bio sam druga godina kad sam krenuo i sad ja sam tamo imao neki prosek 4.0, ali kad si ti u trećoj gimnaziji u Beogradu prosek 4.0, ti si crna ovca. Znači tamo su svi, tamo je 70% odeljenja, odlično 80. Da, da. Kad si 4.0, ti si crna ovca. Ja sam sa 4.0 podigao, dobro, bio sam u nekim trucima i 3.5, to je ono baš bilo kad sam ono propao, da kažeš. I onda sam sa 3.5 digao na 4.7, razumeš, za jedno tromeseče, za jedno polugodište kad sam krenuo trenera. I buklo je jedno drugo, prosto. Da, jedno drugo uče, i knjige, i obrazovanje, i muzika, sad ono ja sviram na gitaru za sebe i to isto. Tamo počeo? Godina. Ne, počeo sam ovde. 11. godine, razumeš, onako za sebe. I uvijek gledam da ono, što više tih darova, bukvalno od Boga, ovog života, da osvojim, razumeš, da otvorim, što više poklona koje nam je Bog dao po rođenju, koje samo treba da otvorim. To je i muzika, to je svaki ono talenti koje ti imaš, što ih ti više otvoriš, ti su stvari bogatiji čovjek. Tako je. Tako da, gledam na svakoj sferi da se razvijem. Daleko od toga da sam ja samo liko i u fazonu, da se šibamo i da nakultiram sve i to je to. Mislim. Pa, kad pogledaš, ajde sad, evo sad mi to palo na pamet, ali šta je
najveća vrlina Novakova, Đokovića. Od njegovo obrazovanje, da. Upravo to. Da. To je ono po čemu se on razlikuje od svih drugih. Yes. Znači, nije to sad ona spora kao sad je on nekog imitirao ili nešto. Ali ti kad pogledaš onu liniju gde je on slušao klasiku, gde su ga usmeravali Genčićeva, razumeš i sve to. Pa upravo, kako jezika on govori. Pa, ali da. Njegova volja i želja da savlada nešto. Jel kapiraš? To je upravo ovo što ti pričaš, a to ja malo to prepoznajem u tome. A reci mi, ajde malo da se otklonimo od sporta, iako je neizostavni tvoj deo ličnosti i života, ali daj da vidimo kako je paralelno teklo ovo sa školom. Šta studiraš? Studiram mašinstvo. Dobro. Mašinstvo u poljoprivredi. Uh-huh. I sad... Postoji razlog zašto si to izabrao? Je li to bio neki uslov ili je samo to bilo... Nije to bio uslov, to je bilo jedino kao što sam ono mogao i ove sebe da vidim u tome, jer stvarno nisam nikad video neku specijalnu poentu u fakultetu kao samom od sebe, iskreno. Dobro. Ali kad gledam sad šta ja mogu da naučim da mi posle bude korisno u životu i to, gledao sam kao postoji opcija da odem na DIF jer se bavim sportom, ali nisam teo da ograničim sebe samo na sport kao na ceo život. Postoji ekonomija, biznis, uvek me sve to zanimalo, ali mislim da se to ne uči na fakultetu. I onda sad porodica mi se bavi grejanjem toplotnim pumpama, otac mi je stolar i majstor generalno, i onda mi je to bilo neko najbliže kao našoj porodičnoj nekoj ličnosti, da kažeš, i otišao sam na mašinstvo u poljoprivredi, vidjet ćemo da li ću da se bavim tome, iskreno, stvarno ne planiram i ne znam i dalje gde će da me odvede život, jer vidiš, ja sam planirao koliko 15-16 godina, 18 godina, stvari sam planirao da odem u Francusku, otišao sam u Rusiju. Je, ali to je veliki planovi. Plus, upravo zbog toga što si otvoren da odeš drugim putem, da. Jer nisi zacrtao, mislim dobro kad zacrtaš, ali ti si zacrtao da ćeš da istražuješ život, da, a, ne da, zacrtao, a ne da zabetoniraš nešto, pa da kao... Ali ono što me interesuje, šta podrazumeva, ajde kao sad da zanemarimo ovo što si rekao, ali šta podrazumeva taj poziv? Kako pa, inženjer, to... inženjer u poljoprivrednoj tehnici, da kažeš. Dobro. U smislu da postavljaš sisteme za ogromne farme, ogromne sisteme navodnjavanja i kako... šta znam sve oko te mehanike, kombajna, traktora. E, kako je to ustrojeno u Rusiji? To je jako razvijeno u Rusiji, ali mislim i Rusija i Ukrajina su... Žitnice, velika većina da, žitnica ono sveta i tako. Poljoprivredne baš vele sile. Rusija dosta sarađuje s Nemačkom na tom planu. I sad kad mi mislimo da su sankcije i sve, da, nemački traktori su svuda po Rusiji. I oni dalje dosta sarađuju. Dosta mojih drugara sa fakulteta je bilo u Nemačkoj na praksi. Ne u toku rata, ok, ali to je specijalna vojna operacija, kao oni tamo nazivaju, ali... pre toga. Uh-huh. I generalno dosta Rusa i sad ima u Nemačkoj, mislim. Dobro, i sad ih ima svuda, mislim. Imam drugara jednog koji se preziva Švec. On je iz Rusije, Švec, kao. Kaže, mislim, oni to, imaju taj neki termin o Drugom svetskom ratu, da li su neki vojnici nemački ostajali tamo ili šta se tu izdešavalo, ko se tu selio, kako, kao. Nemački, Rusi, Rusi u Nemačkoj, Nemci u Rusiji i tako te neke kombinacije, da, ali generalno su dosta poljoprivredno razvijeni, pogotovo Krasnodarski kraj gde se ja nalazim. To je onako ide u Crno more i jedna velika onako ravnica između Kavkaza i da kažemo Rostova. Velika, velika količina plodnog zemljišta. Sad meni je rekao drugar, imate jedan moj drugar iz Krasnodara, ima vikendicu malo iza grada koja je cijela onako urađena u betonu i ima možda ovoliko debelu bašticu koja se prostira oko 5 metara dužinom, ovako debela traka, mislim, kao, ovako razumem, traka, da, za cveće. Da, da. Aha. Ja gledam ono je, znači, takvo balato da misliš ono da baciš ovako, ne znam, travku bilo koju da će ono da bukne žbun ceo. Da, stvarno. Da, da, da. I ja sam stvarno uzeo bio jednom trenutku štap i ovako guram, vidim ono blato, nema kraja, onaj humus, crn humus, kažem, kako, brate, cijela kuća ti je u betonu, sve je u betonu, i ovde ovoliko humusa, kaže, pa vidi, tebi ovde 5-10 metara ti je neka norma za humus. Na Vojvodini je, koliko se ja sećam, 10-15 centimetara i ono topina, da. Strava. Tako da to je baš, baš plodna zemlja. I ovaj, znači, zato što me interesuje,
nekako smo uvek dobijali mi ovde, kao u Jugoslaviji, u Srbiji, jeli, na Balkanu, smo uvek dobijali te informacije tipa da sve što je moderno i što je razvijeno dolazi sa zapada, jeli, a Rusija ono zaostala, zatucana daleko, i tako daleko dalje. Daleko toga, daleko. I sad kako vreme prolazi i sad ovo sve šta se dešava između velikih sila i raznih, govorimo o tih geopolitičkih dešavanja, da. Ali onda, znaš, neretko dobiješ informacije da se i tamo razvija što šta. Ne pričam samo o oružju, govorim, eto sad u ovom slučaju ti studiraš te mašine za poljoprivredu i to sve. Zato znaš, i kažem, koje su to postrojenja, ja to nigde nisam video, mislim, vozio sam se kolima i po Evropi, bio sam u nekoliko zemalja ovako, evropskih, i to, ono je stvarno baš razvijeno, ono je daleko razvijenije, ta neka postrojenja gde su mene vodili, gde sam bio na tim nekim sajmovima, šta sam video, to su stvarno ono, baš vrhunska tehnologija svetska što se poljoprivrede tiče, i ne samo to, gledajte, jako razvijen grad. Kao Krasnodar sam po sebi, to je grad koji se za 20 godina razvio od 300.000 stanovnika do 2,5 miliona. On je znači, sad kao Beograd, veći od Beograda. Pa on je površinski dosta veći od Beograda, ali razređen, je razređeno, da. Da. Ali otprilike po stanovništvu je isto, s tim što je mnogo mladih ljudi došlo u taj grad. Grad je znači potpuno mlad je dušom. I da, kao mislim, studentski centar praktično, a onda još i pride žive ljudi. Da, dolaze ljudi tu i da radi ovako, i generalno Rusi se mnogo ranije venčavaju, kod njih je porodica i dalje nekako po tim nekim starim principima funkcioniše. Ko ne ide da studira, on se jako brzo ženi. Odmah se ženi, da. Ja sad imam 22 godine, ja već kasnim po njihovim kriterijima što se deca tiče. Iako studiraš? Pa dobro, eto, studiraš. Ja studiram, pa kao imam izgovor, da. Da, ali on ko ne studira, on praktično radi i počinje da oformljava porodicu. Da. A da li sad kroz upoznavanje tog novog sistema, tih novih bogatstava i svega što ti nudi život tamo, i onda kada povremeno se vratiš kući ovde, govorim u naše društvo, gde vidiš sebe više? Da li vidiš sebe? Pa vidi, meni će Beograd i Srbija će mi uvek biti moj dom. To je nesporno sad, da li ću ja živeti i koji vremenski period u Rusiji ili bilo gde na planeti, bilo koje tačke globusa, mislim, to stvarno sam prestao sve da planiram. Poslednjih par godina, kako da. Se sve razvija, prestao sam da planiram, ali Srbija će uvek biti neka početna tačka gde ću uvek dolazim, gde ću da se vraćam i gde bi volio mi deca rastu, koliko god da ova zajednica ide u nekim pravcima čudnim, skreće vamo tamo, meni se i dalje vidim najviše potencijala da mi deca rastu ovde, kao za psihičko razvijenje, za mentalno, duševno, da ode na trening kod Mareta, da ode u manastire neke ovde, da raste sa srpskim mentalitetom, jer generalno mi smo dosta, to i Rusi kažu koji su bili u Beogradu, s kojima pričam, kaže, vi bro ovde mnogo verujete jednim drugima, kao sve na reč, niko se ničeg ne plaši, kaže, svi idete ulicom, niko ne ide trotoarom po gradu, tamo u Rusiji uopšte ne možeš da ideš ti ulicom, mislim, zgazit ćete neko, stvarno, svi ide trotoarom, mislim, to su neke banalne stvari sad, da. Ali ovde sve onako i na reč, i uvijek možeš pokucaš komši na vrata, kao, imaš dva jaja, ne znam, nešto da, soli, kafu, ovo, ono. Svi se ono javljaju jedni drugima u zgradi, kao dobar dan, dobro veče, i to u svetu nema generalno. Ali vidiš, neke stvari imamo zdravo za gotovo. Ali pazi, razmišljao sam ja po tome, kod nas počinje sve više da biva to nepoverenje. Da. Sve više se dešava da, evo ja ovde, kod mene u zgradi, razumeš, ja nemam komšije s kojima pijem kafu. Da. Razumeš? Iako sam pre ovoga živeo u drugom delu bloka, razumeš, kao podstanar, pa sam, ok, imao sam neki kontakt sa gazdaricom, pa znaš, gde smo iznajmljivali stan. Ali, generalno, ove zgrade koje su selo u jednom ulazu, da. Razumeš, ono, kao zavisi u kom si soliteru, ali ta udaljenost počinje da biva i ovde kod osjeća, nas, da se osjeća. E sad, oni dolaze iz mnogo veće zemlje, pa verovatno im je sad još čudno. Jeste, njima je to, ono, danas živim u ovom gradu, sutra živim u ovom, Rusija je ogromna, vidiš čoveka i možeš 90% da znaš da ga nećeš nikad više vidjeti u životu. Da. Mislim, sve to ima svojih nekih pluseva i minuseva.
opet, oni zbog toga su dosta vaspitani jedni prema drugima, svi su ono, da, većina, ne znam, mladih ljudi ovako, mog uzrasta su, pa kao pričamo na vi kad se vidimo u početku. Rekao je skoro to, rekao, ne skoro, ali ne znam čak da li je Biković to rekao u nekom intervju ili nešto, da u Rusiji ne postoji taj izraz vi, nego da oni kad razgovaraju da je to normalno kao ti. Sad da li sam ja to nešto permutovao, moguće sam permutovao, jer oni imaju izraz kao to persiranje. Da. Postoji. Da, pa sad ja sam isto to sam čuo, nisam čuo od Bikovića, ne znam ni ja od koga sam možda čuo. Možda sam ja permutovao. Potpuno nisam skapirao tu informaciju, iskreno. Ja kad sam došao tamo, oni stvarno, mislim, obraćaju se sa vi, mislim, to je kao nije vi, nego je vi, imaju to slovo. Kao aha, vi. Da. I obraćaju se tako, i ne znam, kad govore, kad ti se obraćaju, pričaju o množini, mislim. Mm-hmm, kad, to je i onda kao... A ima i ono, ima i na ti, ima i na vi. Aha. Mislim, ima i tu zamenicu, vi i zamenicu ti. Da, to ima nekako... Ja znam, možda ja grešim, možda ne, ima ne, samo ne, čisto, sam, da, samo me to asociralo. A reci mi, pomenuo si manastire i to, znam da si i ranije, da si neretko odlazio da pomažeš pred Uskrs i Vaskrs i u manastiru... sa bratom i sa ocem prvenstveno, to je kako, to isto deo našeg ono, porodičnog vaspitanja bilo. Kako ti se to prenelo tamo? Tamo nema Srpska pravoslavna crkva, tako? Moguće da nešto ima, ne, Srpska okay. Mislim da ima, čak na istoku Rusije, kao najdalja Srpska pravoslavna crkva, crkvica neka, ja mislim da li od Vasilija Ostroškog ili Svetog Save, čuo sam nešto, je baš na dalekom istoku. Mm-hmm. Ali mislim, ja samo tamo isključivo išao u Rusku pravoslavnu crkvu, ne vidim ja sad neku razliku. Ja znam da, na primjer, u Krasnodaru ima dosta Srba, jer se ni sa kim nisam upoznao, ni sa jednim Srbinom u Krasnodaru. Da. Jer jednostavno od početka sam tu okružen s Rusima, ma ko svog su, na primjer, ja sam tamo kod kuće i kad idemo, ja idem sa njima za bogojavljanje, se na primjer kupamo, idemo na liturgije, prečešćujemo se zajedno, ispovedamo se kod istih sveštenika u Ruskoj pravoslavnoj crkvi. Sad jedina kao razlika generalno je što oni imaju jako često u Rusiji da se čovek zove nekako i da mu je kršteno ime drugo u stvari, jer kršteno ime mora da bude po nekom svecu i sad oni imaju dosta nekih imena, kao ja mislim opet je to malo učešće amerikanizacije u Rusiji, imaju ljude koji se zovu onako tipa Edward ili Emanuel, ne znam, nije mi se dobro, Emanuel nije američko ime, ali svejedno, Edward. Razumem. I on se zove Edward, ali njemu je kršteno ime, na primjer, Luka. I onda ga sveštenik u crkvi pita pred pričešće, kako se zoveš, kako je ti kršteno ime? On kaže, Luka. I mene su, imao sam par situacija, jedan, kao, kako se zoveš? Ognjen. Koje ti je kršteno ime? Ognjen. Jer su me stvarno krstili za ime Ognjen, po Ognjenoj Mariji. Da. I onda sam vam kaže, ja sam Srbin, ajde, i to je to, da. Ali generalno postoje razlike, ali te razlike bih više prepisao mentalitetu. I generalno, mislim, ruske crkve sa strane arhitekture drugačije izgledaju nego naše. I mm-hmm. većina su od drveta, na primjer. Da. I drugačije su im i kupole. I sve to, mislim, mi smo više kao slični sa tim Istočnim Rimskim carstvom, Vizantija, Srbija, raški stil i sve to. I sve to ima svoje čari. Ja opet najviše volim da budem u našoj crkvi, nekoj ovde ili u manastiru, ali odnos sa Bogom je odnos sa Bogom, bio on u Srbiji ili u Rusiji. Da. Bitno da je pravoslavlje, kao pravoslavno hrišćanino, to mi je ono jedina bitna stvar. Mm-hmm. Krstimo se na isti način, na isti dan su nam praznici, generalno nema toliko razlika. Jedino, oni slave nemaju, je li tako? Nemaju, eto, da. Da. Da, mi imamo slavu. Ja se polomih objašnjavajući im. Šta je slava? Danas mi je slava, kad me vide ono. Pa danas mi je slava, idemo u crku. Čak ni, dobro, sveštenici neki su znali. Uh-huh. Ali eto, oni nemaju slave. Mislim, da. Koliko se ja sećam, da mi to mi otac ispričao, da su Srbi, kako su nastale slave, da je to Sveti Sava uveo. I polako, kao svaka kuća ima svog svetitelja, onda kad su bili po Turcima, da je to bio izgovor da se okupe muškarci na slavu. Mm. Pa da, ima sad različitih priča, da. Jer u stvari na taj način se čuvala vera i, ovaj, i onda je bilo, u stvari opet ja ograđujem se ono samo što sam ja kao nešto negde pročito ili čuo, a to je da, ali su i tu podeljena mišljenja,
jer kažu da se, ja koliko sam čuo, da se u zakonopravilu Svetog Save Slave ne pominju, na primer, a ovaj, što je čudno, a ovaj, a s druge strane, za vreme Turaka, kada su postale najčešće, slave su bile korišćene da opstane vera. Da. A onda je bilo, da ne, pošto su crkve bile spaljivane i uništavane i narod je rasterivan, razumeš, sa tih istih objekata, ovaj, crkvenih objekata, onda su sveštenici ljude hrabrili da slave u svojim domovima, i na taj način je opstala vera i onda je odatle krenuo prirod. Što ima logike, ima logike. E sad, ako da bi se čuva vera i da se okupe kmetovi, da imaju priliku da diskutuju o nečemu. Tako, da, se, da. Ovaj, šta htjedoh, znači, pomenuo si pre nego što smo krenuli, znači to je ta razlika što si rekao vezano za, vezano između Srpske pravoslavne i Ruske, i Ruske pravoslavne pa eto, crkve. Znači nemamo slave i malo, da, drugačije, na primjer, s bogojavljenje to funkcioniše kad mi plivamo za krst kao nekoj trci, a oni su ipak sačuvali to što je originalnije, što je kako se Gospod kupao, to jest kako stade mi mozak za reč, ali kako se Gospod krstio Sveti Jovan, tri puta se potopio u reci Jordan, oni se isto tri puta potapaju i izlaze. Eto. I mislim, ja sam tako slavio praznik i ovde u manastiru Jovanja. Mislim, mi smo se ovaj, tako po tri puta, nisam nikad plivao u toj trci kao. Dobro, da, to je sad da. već moderno ide, razvija I se to neko, ima, i to ima neki svoj duh, na primjer. Video se, gledam onaj snimak, kad gledam iz Rusije onaj snimak sa Zemuna kad momci položu zakletvu, onako da. Svi u glas, pa da. Ono, duša Bogu, srce narodu, svaki put se naježim, to mi je baš lepo, moram da odem jedne godine, ću sigurno da probam i taj. Kakvi su ti dalji planovi? Znači, da kažemo, eto, koja si, treća godina sada? Ne. Završio sam prvi semestar treće godine. To. Da, znači, ostalo mi još tri semestra praktično, 15-ak ispita. Generalno, gledam da ne trošim ni jednu sekundu svog vremena, u smislu, tu je trening, tu je fakultet, i svo ostalo vreme mi je fokus na ličnom razviću, poslovnom i generalno kao razviću, ali poslovno ne želim da sedim i da čekam da završim fakultet i da se zaposlim i da zarađujem nekome novac koji će, ono, zarađujem neke mrvice u odnosu na to što pravim drugom čoveku i onda gledam da se što više poslovno razvijem, tako da ne gubimo tu stranu vreme uopšte. To su mi neki planovi. Mislim, planovi su mi... Reci mi, a sada kad gledaš iz ovog ugla, kažeš da primljen si kao njihov, prosto da, kao kod svoje kuće. Ali kako je Rusija kao društvo? Pomenuo si sad da su hladniji po nekim pitanjima, a opet da su privrženiji porodici u smislu da rano osnivaju porodice. Jeste, i generalno su privrženiji prema ocu i majci. Na dnevnom nivou mnogo više se čuju sa roditeljima i mnogo više vremena zajedno provode. Na primjer, kako oni slave Novu godinu sad? Opet, ja sam protiv Nove godine, po ovom kalendaru kao 31. na 1. To celo cimanje, opet to je nama i poslednja nedelja do Božića, post i sve to uopšte ne podržavam. Generalno to napijanje bez nekih razloga kao razvaljivanje. Jasno. Ali kod njih je to onako baš fešta. Znači, to je Deda Mraz i Sneguročka. Ne znam da li si čuo za Sneguročku. Nešto je to? To je nekako kao... Bilić, nije. Ne, to je žena koja je po pravilu prelepa, onako plava, u nekoj srebrnoj onako haljini. Kobila neka ili... Da li je ona neka pomoćnica Deda Mrazu, da li mu je čerka, da li mu je žena, ne znam, stvarno nisam uhvatio, ulovio taj moment, to je Sneguročka. I oni uvek dolaze zajedno i sad svi Rusi čekaju s porodicom Novu godinu do 12 i tek posle ako idu u neku akciju onako da slavi to. Pogotovo mladež. A ja, na primjer, dok sam bio u tom fazonu kao da se slavi Nova godina, to je nama u Srbiji u stvari povod da se ono napijemo malo. Da, žurka. Da, mislim, da, ja nisam od 14. godine sreo Novu godinu sa svojima. Da. Ono, ponoć. Dočekao, da, jasno. Da, dočekao, jasno. Da. A oni, na primjer, svako večer, svaku Novu godinu do kraja, maltene, ono, života porodičnog s Novom godinom, s roditeljima je sreću i posle idu.
posle idu. Tako da, eto, generalno i za Ruse, kad odeš u inostranstvo na more negde, dok je bilo Turska, dok je bilo Crna Gora, dok je bilo Kipar, ne znam sad, uvijek je bilo varijante i Rusi su bili blizu Britanaca u smislu lokanja, razumeš, ono kad odu negde da se to razvaljuje, da, i njih je tu pratio glas. Ali blizu su oni Britanaca, ne samo po lokanju, oni su blizu i po čaju, na primjer. Ja sam vidio, ja sam živio jednu godinu, dve tamo u domu, kao domu, studentskom domu sam živio, više ni sad sam ono u stanu, ali ti dođeš na tu kuhinju zajedničku na domu i vidiš 5-6 čajnika, to su sve mladi ljudi koji ono piju čaj, a ovde kod nas čovjek čaj pije kad je bolestan, svi pijemo kafu, imaju kulturu, da, eventualno ono, kafu pijemo, a oni piju po 5 čajeva dnevno, ljudi od po 18, 19, 20 godina, i vodka naravno i sve to, mislim, pivo mi se uopšte tamo nije svidelo, probao sam, ali vodka im je dosta kvalitetnija nego bilo gde drugde, verovatno u svetu. E sad, reci mi, ako tebi to ne sveta, ne znam sad, da li se sećaš kada je počela ova situacija sa Ukrajinom, kako se to dešavalo tad u tim trenucima? Sad, eto, izvini, ja moram da iskoristim. Mislim, ja nemam ništa protiv da pričam o tome, imam svoj stav i... Ne, ono, koliko želiš, koliko si slobodan. Da, uglavnom... U smislu, kako si se ti lično osjećao u trenucima kada se to... To se sve preko noći nekako desilo, znači, to je neki... To je opšti cirkus, mislim, stvarno. I ta cela kao politika i to generalno Rusi i Ukrajinci, oni svi ko što mi imamo po Crnoj Gori i po Republici Srpskoj, rođak je ono svuda, tako oni svi, pola njih i više od pola ima rođak je u Ukrajini, i onda krenulo to, kao krenula sva ta propaganda, ovo ono, i mene ljudi zovu, misle da mi lete rakete nad glavom, ja sam u stvari od granice sa Ukrajinom, na primjer, na 5 sati kolima, najgorem slučaju, da, 5 sati ti treba kolima do granice sa Ukrajinom, i stvarno nemam nikakve rakete, ono, mi lete nad glavom, niti se bilo šta osjeća, jeste da se povećala malo koncentracija ljudi koja je došla u Krasnodar, iz tih prostora, da, ali generalno se ne osjeti tamo, malo su cene skočile, i to je to, ali opet kažem, malo su cene skočile u restoranu u Krasnodaru, je steak u prilike 1.500 dinara u nekom premium restoranu. Gorivo je... Gorivo je 50 dinara litar benzina. Eto. Tako da, ne osjeća se to što se tiče standarda. Se ne osjeća toliko. Znaš, nekako sam gledajući ove zadnje serije koje su bile, ono, Kuhinja, bile su aktuelne serije ovde kod nas ruske, naprimjer, to mi dosta vuklo na Hollywood. I onda, znaš, išao sam logikom, ok, Rusija je imala neku svoju, neki svoj vid te meke moći gde su hteli da koriste čak i neke filmove koje sam gledao koji su izgledali ono bolje od Hollywooda, razumeš, znači a ono, Kuhinja je dobra serija, baš, ja sam isto pregledao par puta stavaj. Ali kažem ti, par SF filmova sam gledao koji su mi bili vrhunski, razumeš, i to, i onda gledam, znaš, kao da sam video amerikanizaciju samog njihovog, u svakom slučaju, to, da. Njihovog načina života. Što se tiče noćnog života, eto, to sam isto primetio, oni nemaju sad kao mi da neke kao narodnjaki slušaš i da ne znam, i mladeži svi kao da džuskaju, da piju po klubovima, da idu narodnjaci kao što idu kod nas, da ono kao piješ i kao pevaš i to. Oni imaju klubove gde se sluša Snoop Dogg, 50 Cent, rap, neki pop. Neki ruski isto, hip-hop, ali taj pravac kao nemaju. Da, nemaju to je, turbo folk, da, tu vrstu. Ne, ali znači okrenuti su zapadno ipak. Što kako se toga tiče, da. Prisutna je ta neka amerikanizacija sad. Ona je prisutna u tim nekim, ja bi to nazvao najbezopasnijim sferama života, jer kao... Ne pravi ti neku razliku u životu da li ćeš ti da ideš da se napijaš uz 50 centa ili uz nekog našeg domaćeg tobog pevača, a glavno je to što nisu amerikanizovani u planu porodice i u planu to vaspitanja, u planu samopoštovanja i nekih drugih stvari, mislim. Da, to je. A kako ti je još bilo iskustvo, odnosno, ne na stranu sad, da li je neko se brinuo, da li će se to osetiti kod tebe ili da li si u opasnosti, nego, to smo bili pomenuli, jedan poznanik moj koji je živeo u Moskvi taj period, mi je napomenuo da ako izgovoriš da je rat, a ne specijalna vojna operacija,
Znači, praktično može da te zadesi... Sad, ja ne znam ni za jednu konkretnu posledicu da se ona provereno desila, nisam čuo ni za jedan slučaj. Da. Ali svi ljudi oko mene stvarno izbjegavaju to da kažu kao... Izraz. Rat, svi da. Kažu kao SVO, SVO, specijalna vojna operacija. Mm-hmm. Svi se tako izražavaju i sad meni je oprošteno jer sam opet stranac i to, pa kao možda se nisam lepo izrazio ovo ono, mislim ja stvarno... Ne gledam da se ograničavam po tim kao pravilima sistema psihički, jer mislim da je svako pokazivanje pokornosti sistemu preko granice zdravog razuma jako šteti u čoveku generalno, što se njegovog mentaliteta tiče. Mislim da se sve to odražava sutra na mentalitet, jer kao da te neko sabija, kao ne smeš to da nazoveš svojim imenom, nego ovako kako smo ga mi nazvali, iako sam ja patriota srpski i tim kao i prirodno se podrazumeva da volim i Ruse, da kažeš, stvarno smatram sebe za srpsku patriotu i prirodno mi je da sam i kao da kažeš ruski patriota, stvarno nemam ništa protiv ruskog naroda i Rusije i to, ali opet, to je politika, to je nešto drugo. Svi ti ljudi sad koji ratuju će, kad se završi rat, da se rukuju, a ovima vamo mrtve porodice, ko će da vrati naše. Da. I onda gledam da uopšte ne primam nikakve te uticaje što se tiče propagande, da to baš, i ne pratim politiku. Kad je počelo sve ono, stvarno sam pratio sve i pričao sam s ljudima i to. Mislim da je to jedan ogroman gubitak vremena, jer se to sve dešava pa se dešava. To se više ne zna ko gde gradi zgrade od ovog gde su bombardovali, porušili sve, oni tamo već grade neke stambene komplekse, nisu se ratna dejstva ni završila, razumiješ. I onda kad sam to video, kad sam to čuo, rekao sam da neću minutu svog vremena više potrošiti na to. Isključivo, eto, šta čujem što se tiče celog to dešavanja, kad mi dođe neko iz prve ruke i kaže bio sam tamo, tako i tako, neki drugar, neki poznanik ili drugar drugara se vrati i to i... Eto, imao sam neke zanimljive prizore kad sam, na primjer, s jednim svojim dosta bliskim drugom išao do grada Novorosijsk, gde su ga pustili sa Ukrajine da dođe na par večeri, i vozili smo njegovu devojku do tog grada da oni tamo prespavaju jedno veče. E. I to je, znači, dečko koji je odrastao s tim mojim najboljim drugarom u selu od prve godine i sad on tu ide u jednu stranu na Kavkaz 300 km i dovozi na drugu stranu skroz suprotno još 300 do Novorosijska njegovu devojku, da oni prespavaju jedno veče i sad ja sam prisutuo u tom njihovom razgovoru kad se oni vide, on dečko došao sa rata, najbolji drugar, ono momci po 20 godina i sad oni tu kao imaju vremena jednu cigaru, dve da spale i da popričaju, da se vide, ja tu sad ono, čutim, ne progovaram da bi se oni što više videli i ispričali, mislim, to su neke jezive scene koje baš nikome ne bih poželeo, ali očigledno to sve deo života jednom muškarcu. Da. Daj da vedrije teme, izvini, nisam hteo ništa, znaš, ali ovaj, a opet se vezano, da kako je razvijeno, jel posećuš pozorište možda ovde, jel imate organizovano... U Rusiji misliš? Da, u Krasnodaru. Da, pa pazi, kod njih je to baš na ono razvijenom nivou, u smislu dosta i mladeži ide, stvarno je posećena su pozorište i to. Ja do sad nisam išao, znam, kriv sam, ne kaže ništa, ali sad kad se vratim sigurno ću otići. Bio mi u početku onako, sam prvo hteo da naučim jezik i da naučim malo mentalitet da bi skroz razumeo šta se dešava tamo. I sad mislim da sam konačno spreman pa ću da idem. Ali eto, oni na primer sve filmove gledaju sa sinhronizovanim prevodom. Ne znam, da li si čuo za to možda, znači... Kako sinhronizovan prevod? Sinhronizovani zvučni prevod filma, znači nema ono kao subtitlovi. Da, kao crtači. To se samo sinhronizovano, bez prevoda, da. To je za mene primer užas. Pa ono, da, to, užas. Ali to je cela Evropa je takva. Znači, Italijani, stvarno, Španci, Nemci, znao. Da. Pa sada, evo, sad počinje kod nas na... Ok, nema, ali ti na Netflixu i većinu stvari ti imaš da izabereš film neki ili nešto da gledaš, da slušaš na određenom jeziku. Ti možeš da izabereš ovaj prevod, da. Subtitle, da ti bude na drugom jeziku, na tvom ili na engleskom, na kom god hoćeš, ali imaš i već i da izabereš da gledaš film na određenom, da slušaš na određenom jeziku. Ne, sad, nama je to plus meni veliki. Meni je to nepojmljivo, kao da ja slušam kao neoriginal. Tako je. To mi je baš nepojmljivo, mislim.
I ti, je, ti si kao glumac, mislim, da, prvi ali to je njima, oni od rođenja, ja sam jedno vreme radio u Italiji, njima je nepojmljivo da slušaju na drugom da, jeziku. Ti, oni ti kažu kao, pa šta da čitam ove subtitle, treba gledam film, tako je, ne mogu gledam film ako čitam ovo. A dobro. Nama je to sekund, da. Mi već znamo, znaš, zato i imamo taj odnos prema jezicima, kapiram, da. Zato mnogo manje oni znaju engleski od nas, ovde stvarno. Pa jeste, generalno sve te. 8 od 10 mlađih ljudi znaju engleski. Da, da. Jer se više srećemo s tim, opet. Oni tako čuvaju svoj jezik, što je isto u neku svoju ruku, plus redu, minus. Da. A sve ima svoje, okej, okay, da. To su različiti uticaji. A mislim, generalno, ja gledam, ma ja vidi, ja nisam pogledao nijedan film, pa sigurno jedno godinu dana, pre nekih godinu dana, ja tačno, u februaru sam zacrtao sebi da neke stvari neću raditi, između ostalog i gledanje filmova, konzumiranje bilo kog kontenta, sadržaja, dok ne ostvarim neke svoje i lične i poslovne ciljeve i sportske ciljeve, kad budem ono, stvarno to sebi mogu da priuštim, da potrošim 2 sata na gledanje nekog filma. Da. Pozorište druga stvar, pozorište bi stvarno mogu, na primjer, da odem, ali eto, kako sam izbacio to iz glave, gledanje filmova i serija, nije mi palo na pamet ni pozorište, eto. Sad si mi dao inspiraciju, otići ću sigurno, baš će ono, izvali su me drugari ono i na neke izložbe i to, da, bio sam na izložbi, na primjer, u Stari Park, to je grad, Kabardinka se zove grad, na Crnom moru. I to je znači stric od jednog mog drugara koji je akademik ruski. Ima oko 60 i nešto godina i sad on je to napravio od nule i to je bilo jedno divno iskustvo zato što taj čovjek je podigao ceo taj park koji je napravljen da imitira sve razne i antičke i srednjevekovne kulture i maltene negde do baroka i sa cele planete, znači ima, na primjer, galeriju koja je jako liče na Partenon. Pa ima salu, koncertnu salu koja više liči na neki koloseum mali, onako okrugla, pa ima, ne znam, piramidicu, to mu je kao egipatska kultura, pa ima dom Kavkaza, pa ima ono jednu japonsku kućicu u tom parku, pa ima dvorce koji iz bajke, one gargojle svuda, i, na primjer, u toj japanskoj kućici ja vidim oklop i katanu i odmah prepoznam da su original, jer sam dosta čitao i od Musashija i ovako, dosta sam čitao japanske o samurajima i to. A znam da katano ne može da se iznese tek tako lako iz Japana i on meni pokazuje papire i sve ono, 600 godina ima ona katana i ja rekao pa kao, ona i dalje oštra, ali tako, on kaže, evo ti proveri, i otvara i saseče puzavicu, onako, i da, kaže, aj sad proveri, smo tu sekli puzavicu katanom, to je bilo jako interesantno. Ali. Sjajno, sjajno. Da. Izdvojio si već dovoljno vremena, ali od ono što sam ti rekao, je li ima nešto što si možda hteo da kažeš i o čemu si hteo da pričaš, a da smo prosto u razgovoru otišli na neku drugu stranu, pa te nisam pitao, samo ako ti nešto pada na pamet. Pa da, eto, generalno smo se dotakli ove poslednje teme, to je meni slučajno sad izletelo iz glave, što se tiče, to bi stvarno preporučio svima, mislim kao da probaju da odvoje, da izbace potpuno svo konzumiranje sadržaja sa interneta, znači, i dobro, socijalne mreže i to je cirku za sebe, ali i video igrice, ono, svim mlađima, znači, zacrtao sam sebi da neću igricu da pipnem, ba, samo šah, eto, samo šah, i to sam krenuo da igram, i to mi se odrazilo dosta na boks, kao popravilo mi, da, dosta, smisla za praktiku, teorija, jako interesantna tako, stvar, eto, planiranje. Nedavno sam krenuo u šah, to mi se baš svidelo. Strategije. Da, strategija, za znači, ono, neophodno. Filmovi, serije, potpuno, ono, suvišno, knjigu, ako baš mora da tako neko se provede vreme, to je to. Ali, mislim, generalno, dotakli smo se svega. Jesmo. Hvala ti mnogo, želim ti uspeha i nadam se da će te put voditi ka profesionalnim ovim mečevima i što kažeš da ideš ka svetskom nekom, ka svetskim mečevima, jeli? Voleo bi da te gledam u takvim borbama. Želim ti da ostvariš sve svoje planove. Znači, ja već ti skidam kapu, eto, sa 22 godine, razumeš, dokle si stigao i kako vidiš svet oko sebe.
što je za veliku pohvalu i drago mi je što se znamo, posebno što sa treninga se znamo i želim ti sve najbolje i da osvajaš, samo da osvajaš. Hvala ti puno i čast mi je bilo da sam gost. I generalno, mislim, ja tebi isto, kako si onako jedan od starijih tu seniora smog treninga, od uvek će mi biti čast i da se vidimo i istreniramo i da popričamo. Tako da. Hvala ti. Puno pozdravi familiju, Brazera i Ćaleta i sve, i uživaj u životu i u svemu. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.